Oj, kad smo ružni, budiš ovo, prijem da smo face, ono sad... Obrne, obrne. Ja mislim da smo face, joj. Preko. Čekaj, pusti! Maj, dođi da slikam! Petra, dođi da slikam, tu s nami! Aj, pogledaj, gledaj! Aha, vi da slikam. Čekaj. Ko je? Ma to ti nije, to ti je samo stativ, na to staviš kameru i onda s tim snimaš. Znam. Glej! Ajde, Ime je Nikola... daj, reci sam. Aha, i što voliš? Ne, ja volim debele... Ne. Da čujemo. Ja volim debele crnačke, nešto. Aha, ne, šta ne? Kobasičice. Reci mi glas. Debele crnačke, ove... penise. A šta voliš sa debelim crnačkim penisima? Hrenovčice nekakve. Šta voliš? Šta im voliš raditi? Priznaj nam. Ne, dobro, to nije dio igranja. Znači da mene neko što neću uzbuditi. Oho! To, Marija! Kaj da radim kad ne račun kad je... Ovog zajebavati. Sam na zadnji. Još na jedno. Još na Vilija. Koliko sam se žipsao. Još tu sa žutim. Vidim? Kaj će ovo sad raditi, ja? Zašto se vidio? Zadrži svijeću. I špica,
ali kad ste okrenuli leđa, svi ti skoči. A ne može, da. Kamera. Vidiš ove dečke kojima se poslove sa rolerima? Ne, gdje su? Gdje se je poslo sad? Gdje roler ti skaču? Koje su? Nisam te ja poslao negdje. Samo na kamera da jebe. Nema vjere. Saka, uđe. Znači ne smijete skakati, dečki tu je. Okej. Dobro, rekao sam ja. Ništa dečki, ajde. Okej, hvala vam puno. Imam poruku. Imam poruku. Bitno to. Ovo je bilo sick. Da, zašto? Nešto bez ove više, nema mi za cigarete, jebim to. Nije zdravstveni razlog. A, nije zdravstveni, a i zdravstveni jebim, ja. Da ću kaugu da se Gledaj siro. lovu na kaugu. Gledaj sirovo ga, kako vidiš? Bobio! Motherfucker! Ouais, voilà! Ja sam Bruno Bartolić i volim velike debele crne kurčeve. Ovak. Mlakar. Ajmo upati. Give him a boat first. Stani! Samo malo da vidim nešto, stani! Ultra! Brže!
Ajde! Jesi živ? Daj, mlati, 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 mlati! A zaleti se ko konj! Konj! Jače! I baci se na to! Ajde! Mene to naveže. Velike, debele, crne kuće. Jeboti pas, mate! Dobro, mora. Ko pacu, daj. Hoćemo zajedno! Ajde! Idemo zajedno. Ajmo zajedno! Ajde, 3, 4. Pa to te ja pitam, Borese, pa to ti je sad ko maslo. Ja sam Filip Bartol i volim pušiti velike debele crne kurčine jako. Evo je Hare Krishna mantru. Znaš kako to moraš? Fino se sjedneš, staviš ruke na koljena, ovako tu. I onda zatvoriš oči, počneš duboko disat i govorit sam sebi opusti se, opusti se. Tak nije par puta i onda se koncentriraš na noge, ovdje papaka, opuštaj papke i lagano na cijelo tijelo i tako se vjerujem i opustiti. Ja se jedno skoro ugušio koliko mi se jezik opustio, ono. Da mi ovo, kužiš, opusti se jezik i padne ti u grlo. Jak sam rekao sve? Naš Dalaj Lama. Ajde, daj tamo. Isuse Bože. Ovo će sa seksom završiti, vidit ćeš.
Mislim će da pucaju po nama. Ja sam Neven Čuk, upravo sam izgubio i pošto sam izgubio popušit ću jedan veliki crni debeli kurac. Jesi slepi? Ja sam slepi. Ja vam kažem da ću da vam jebe mater ako se ne popravite, ako ne počnete slušati svoje roditelje. Jebe život, roditelji su sve, kakva droga, kakvi novci, samo ljubav, jer to je sve. Yeah.